Hlepčić. Žive li nekada starac i starica? Opet propast. Nego stara. Da? Ispeci ti nama, mali hlepčić. Rado. A od čega brašna odavno nemamo? A ti sa dna džaka istresi, s kraja šerpe na grebi, pa će se skupiti brašna. Vidi ti njega, al se setio... Kako je deda rekao, tako je baka uradila. Ispekla baka hlebčić. Baš si vruć. Stani ovde. Ohladi se malo. Tako... Kako lepo miriše. Oj, oj. Jelo! Ha, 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 ha! Oho! Opa! Konačno je proradio! Hlepčiću dragi, gde si nestao? Hlepčiću! Maleni, vrati se! Hlepčiću! Kotrljao se hlepčić putićima kad udariju zeca! Ko si ti? A ko si ti? Ja. Ja sam zec. A ko si ti? A ja sam hlepčić. Kakav to hlepčić? Ovakav. Ha! Hlepčiću, hlepčiću. A ja ću tebe pojesti. Nemoj me pojesti, zjeko. Ja ću ti otpevati pesmicu. Hlepčiću! Dobro, pevaj. Oj! Samo ne glasno. Aha. Hlepčić sam ja, hlepčić sam ja. Rumen i slan, rumen i slan. Sad na džaka istresan, s kraja šerpe nagreban. I sa sirom pomešan, i sa uljem premazan. Od starog deke pobego, od stare bake pobego. I ja tebe ušati zego, sigurno mogu pobeći. Ništa ne razumem, kao da je u zemlju propao. I otkotrljao se hlepčić dalje, a zec ga više nije ni video. Kotrljao se hlepčić. Kotrljao. A u susret njemu... Aj! O-o! Vuk. Stoj! Hlepčiću, hlepčiću, a ja ću tebe... Pojesti? Nemoj me pojesti, uče. Ja nisam ukusan. A meni je... Ha! Svejedno!
A ja ću ti prvo otpevati pesmicu. Kakvu to pesmicu? Ja! Hlebčić sam ja, hlebčić sam ja, rumeni slan, sad na džaka i stresan, s kraja šerpe nagreban, i sa sirom pomešan, i sa uljem premazan, od starog deke pobego, od stare bake pobego, od malog zeke pobego. I od tebe si vuče, ću pobeći. Oh, ti! I otkotrljao se Hlepčić dalje, a Vuka više nije ni video. Hlepčiću! Hlepčiću! Vrati se! Oho! Lepota! Oj, oj! Otrljao se Hlepčić dalje i naleteo na svom putu na medveda. Hlepčiću, Hlepčiću, a ja ću tebe pojesti. Možeš me malo kasnije pojesti, a mogu ti prvo otpevati pesmicu. Pa... Pevaj, samo ne dugo. Od jutros nisam ništa jeo. Hlepčić sam ja, hlepčić sam ja, rumeni slan, rumeni slan. Sad na džaka i stresan, s kraja šerpe nagreban, i sa sirom pomešan, i sa uljem premazan, od starog deke je pobegao, od stare bake je pobegao, od malog zeke je pobegao, a i od Vuka je pobegao. I od tebe čupavi medo, sam već odavno pobegao. O ti, o kad te uhvatim. I otkotrljao se Hlepčić dalje, a medved ga više nije ni video. Kako si ti dobar. A kako si ti mirisan. Možda znaš i da pevaš pesmice? Da, i vrlo lijepo. Otpevaj mi jednu. Obraduj siroticu. Beži, beži, beži. Ja sam već vrlo umoran. Pa molim te. Pa dobro. Hlepčić sam ja, hlepčić sam ja, rumeni slan, rumeni slan. Sad na džaka i stresan, s kraja šerpe nagreban, i sa sirom pomešan, i sa uljem premazan, od starog deke pobego, od stare bake pobego. Pa si od zeke pobego, pa si od Vuka pobego, ček si od mede pobego. I od tebe, lepa Lio, ću isto pobeći. Bravo, bravo, bravo! Genijalno! Stvarno? Ah, samo sam te slabo čula, jer sam jako stara. Sedi ti kod mene na njušku da otpevaš još jedno. Beži, beži, beži! Molim? Sedi na njušku.
otpevaš još jednom. Aha, hlebčić sam ja. Hlebčić nije uspeo da otpeva svoju pesmicu, jer ga je lisica, ham, pojela. Eto šta bude deci koja beže od kuće. Tako, a sada na spavanje.